Ovo može se obruši garantovno. Sigurno. A s ove strane prave trotoar? Ne. Ne? Ni jedno, ni drugo? Nema trotoara ni s ove strane, ni s ove strane. Ovo je odvodni kanal neki, valjda. Ne znam, pitat ćemo. Tracy je izvođač radova, ali je Tracy kao dao drumovima kao pod izvođaču. Evo, to je to. A kako ćete da izlazite dok je ovo iskopano? Dobro, on će ostavi ovamo pola. A sa jedne pa sa druge strane? On će nam ostavi ovamo pola. Da. Koji će to platiti? Da moji ti piše. Nema ti da je rešeno. Ma be. Je rekao što više doći. Na vi niste obavešteni pravo. Ništa ne, niko ni ne obaveštava. A trotoar je odatle pa sve do rampe? Od onu banderu je trotoar na gore do rampe. A na dole nismo nasili. A tamo nigde nema trotoara? Nema, oni su ljudi kažu. E, mi nemamo deca da idu u školu. I da ne može iskopamo. Svi smo ljudi. Može iskopamo. Svi su ljudi, ali izgledajmo. Vidjet ćemo. To je taj kanal koji vodi dalje, a trotoar počinje odavde.